Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktivizacija. Ja sam Sanja Milenković, a povod moje današnje emisije je više nego lep. Naime, fudbalski klub Jedinstvo u Bočaru, posle neke izvesne pauze, ponovo je aktivan. Neke prve aktivnosti fudbalske u Bočaru su počele još davne 1921. godine, a prvi bočarski sportski klub registrovan je tek 3 godine kasnije. Prave neke aktivnosti, odnosno zvanično jedinstvo, svoju istoriju počinje tek nakon završetka Drugog svjetskog rata, pa je celim ovim povodom moj današnji gost Svetislav Stojsavljević. Svetislave, dobrodošli. Dobro vas našao. Došao sam da predstavim naš klub Jedinstvo iz Bočara, koji je posle pauze od nekih 14-15 mjeseci opet krenulo sa radom i sa takmičenjem. Sa radom smo krenuli malo ranije da bi sve pripremili za početak nove sezone. Morali smo da startujemo, znači, što se kaže, iz zadnje lige Patos lige, tak su propisi. Igrali smo područnu ligu, bili smo treći smo bili na kraju prvenstva, što je jako lep uspeh, ali nam se to obilo u glavu. Veliki zalogaj je bio za naše to selo je od 1000 stanovnika, koje to nije moglo da isprati više, i došlo je do, kako da kažem, finansijskih krahova koji su koštali prestanka rada kluba od nekih godina dana. Mi smo krenuli, napravili smo upravu u martu mesecu ove godine da bi mogli da sve radove obavimo kako bi spremni dočekali 2. septembar, početak prvenstva. Jer puno je posla bilo u klubu. Prvo smo počeli sa popravljanjem ograde oko stadiona. Pravili smo ispred tribina smo napravili ogradu, ofarbali. Znači, sve smo uradili oko stadiona da bi komisija došla i mogla da primi teren za takmičenje. Prvo smo to morali da uradimo. Kada je komisija to uradila, onda smo krenuli sa radovima unutar kluba i, kako se zove, oko prostorija, tako da smo baštu koju imamo, koja je napravljena pre možda 7-8 godina, napravljena je tako da nije za ništa korištena. Mi smo to sad malo doterali, ofarbali i počeli smo neki dinar da klubu donosimo od tog, držimo, uveli smo tombulu, prodamo malo pića. Pre tog smo morali da napravimo neke uslove da bi mogli i da prodajemo piće i sve. I uzeli smo jednu prostoriju tu unutar kluba gde nam je domar držao njegove rekvizite i njegov traktorči za košenje. Njemu smo napravili ispod tribina prostoriju, a mi smo opremili o sobstvenim sredstvima, smo opremili kuhinju koja je jako, jako lepa i jako, jako, jako dobro funkcioniše, tako da sad imamo neke uslove, znači da možemo da prodamo nešto i pića, neki dinar da zaradi ovaj klub. Tu tombolu subotom održavamo u 7 sati. Odziv je tako, no, mislim, ono, za početak je, mi smo zadovoljni. Mi kad zaradimo 4-5 hiljada tombole, mi smo zadovoljni nedeljno. I od pića zaradimo 1000-2000, tako da ja to gledam na godišnjem nivou uvek koliko je, ne na dnevno, nego na godišnjem nivou koliko je to para. I to mi je i bio prvi, kad sam se prihvatio da preuzmem
mesto predsjednika, jer to je bilo goreće pitanje, pošto je klub imao, spomenuo sam, finansijski krah, znači bilo je potraživanja jako puno, ne bi sad da cifru govorim, jer i čovjek, pogotovo što je čovjek koji vodio klub, on više nije među nama i jako mi ga je žao, on se borio za taj klub, ali malo su nam ambicije bile porasle i tu je napravljen pogrešan potez, dovođeni su igrači sa strane, plaćalo se i što je moglo i što nije moglo. Tako da mislim da se stalo na vrijeme da bi dan danas igrali područnu ligu, bili u sredini tabele, što je za Bočar sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Uprava je skupljena od, znači nas, ja sam predsjednik, Dragiša Adamović je sekretar kluba, Mićo Filipović je blagajnik. I imamo još šest članova, Duško Vukašinović, Lončina Milan, Radovan Ilić, on je i ekonom, Miki Dakić i da li ću neko da ne zaboravim samo, ako sam zaboravio da se niko ne nađe uvređen. Tako da krenuli smo sa iz ničega, pravda vam kažem, jer mi smo sredstva iz opštine dobijali 31.000, ali smo tog dana kad smo startovali, uprava 165.000 je još bio minus u klubu. Tako da neko kaže, vi se natakmičite, a dobijate, jeste, ali to je skoro tih 5-6 mjeseci što smo morali da vratimo taj dug. Jednostavno, ja neću da vodim klub da mi je na leđima 100-200 hiljada potraživanja. To je opterećenje veliko. To je veliko opterećenje i to nije zdravo. To nije zdravo u kući kad nije sve kako treba i finansijski i kad nema reda. To je onda opterećenje, jednostavno to guši čovjeka iz dana u dan. Upravo je to ono što sam htjela vam kažem. Mi smo bili kod vas na terenu. Osjetili se kao da smo kod nekog u kući, vi ste u okviru javnih radova dobili neka sredstva, vam su pomogli mesna zajednica Bočar i opština Novi Bečej, ali je velik deo troškova ste zapravo izneli vi sami, ne vi sami, ali vi kao kolektiv tamo, ta ljubav se gradi godinama. Ono što sam ja htjela da kažem i ne treba da vas bude sramota je od kad ste vi zapravo u tom klubu, gdje su počeli neki vaši korijeni u jedinstvu i koliko godina se gradila ta ljubav prema ovom klubu? Pa ja sam u klubu od svoje možda 10. godine kao pionir i to je onda bilo toliko dece da trener nije znao šta će sa nama, ako verujete. Bio je pionirski tim, bio je podmladak je to onda bio, to su sadašnji omladinci i prvi tim. Tako da to nisi mogao na teren da dođeš na red, što se kaže, koliko je tu bilo dece i koliko smo voljeli. Valjda svi muškarci su igrali fudbal. Možda 10% muškaraca nije igralo fudbal u selu. To je tako bilo, u stvari to je u svim selima ranije bilo. Ovo je sad vreme neko čudno, jednostavno ti kompjuteri odvukli su djecu skroz na drugu stranu sa terena. Videli ste sami, sportski centar nam je u samom centru. To nekad je sve bilo puno. Sad je jednostavno prazno. Mi smo se evo potrudili. Zaboravio sam da kažem da pionire mi nismo stopirali, nama su se pioniri takmičili redovno, znači u godini pauza pioniri su nam se redovno takmičili ligu i sve smo ispratili, znači sve jednu utakmicu smo decu nosili i kući smo bili domaćini. Znači i tu smo imali troška. To je sve bilo dobra volja par nas, ljudi koji su kasnije ušli u upravu. Jer neko je morao tu da ostao je Dragiša Adamović kao sekretar, on je te financije raspoređivao, kome se šta dugovalo, koliko smo mogli vraćali i do marta je ostalo je 165.000.
Tako da smo mi uspeli da i to, ostalo još neke 18.000, što nije, mislim, možemo to da vratimo već sad, ako treba i danas, ali zbog prvenstva, još ova dva meseca dok nam se to prvenstvo ne završi, onda ćemo da očistimo u zadnja dva meseca sve što imamo, tako da mislim da ćemo da uđemo u novu godinu pozitivni, što nema. Mislim da ovde u okolini par klubova možda se pohvali. Jes da smo mi zadnja liga, ali kad se uzme u obzir da je klub bio mrtav, da mi u martu kad smo došli, ni jedan par Kopački nije bio u klubu. Trenerke su sve odnete. Garnitura dresova su rasparene, negde fali gaćice, negde fali par majica. To je jednostavno odmah uništeno, ne može to više da se vrati. Znači, bukvalno ste krenuli od nule? Bukvalno smo krenuli od nule. Sakupljalo se čepovi od jelen piva i tu smo garnituru dresova dobili. I to, znači, to nam bila neka sigurnost da ćemo moći da startujemo, da imamo, jer Kopačke su nam jako veliki izdatak i, kako da vam kažem, neće niko da dođe da igra da kupi svoje Kopačke. To je retko ko par možda iz našeg sela koji će to da urade, ali kako se zove, mi smo bili spremni na to, znači da moramo 20 pari Kopački da uzmemo. I ja sam onda dao predlog na sastanku uprave da se ne kupuju više Kopačke kao što se kupovalo po 7.000 po radnjama, po sportskim radnjama, nego da ima polovnih sad Kopački koje mogu da skupe do 4.000 u jako dobrom stanju, ili ako neko hoće da kupi sebi skuplje, bolje Kopačke, mi smo dali 4.000, a one momci su neki doplatili i uzeli sebi Kopačke. Znači, mi smo 20 pari Kopački po 80.000 smo dali do današnjeg dana iza Kopačke. Tako da, kako se zove, mislim da smo pošteni smo ispali i prema igračima koji su otišli iz kluba i odneli su i trenerke, odneli su i Kopačke, igrali su u drugom klubu i onda su se javili, ej, klub mi duguje 5.000, klub mi duguje ovo, mi smo i to vratili, verujte. I dobar odnos imamo sa tim igračima i dalje ne igraju svi kod nas opet, ali mislim, ono, korektno je bilo od nas da mi to, e sad, kako se zove, vratili su trenerke, Kopačke su potrošni materijal, mislim, to je glupo i tragično od nekog posle godinu dana. Ono što ste vi još uradili, a što se ispostavilo kao jako dobar korak, je to da vi sad imate oko 10 igrača direktno iz Bočara, znači igraju vaši momci, vaši mladi ljudi koji su vratili duh u selo i selo vratili na tribine, tako da se to ispostavilo kao dobro odluka. Uspeli smo da skupimo, znači, 12 registrovanih igrača, od tog 10 su u pogonu, znači 10 treniraju i 10 igraju. I morali smo da dovedemo još 8-9, ne mogu tačno, tako da je jedno 9 igrača, ali smo gledali, znači, tu da je iz Kikinde, Novi Bečej, Miloševo i Iđoš. Tu gledali smo da jedna kola iz Bečeja imamo Igora Vlaškovina i pozdravio bi ga, on je čovjek u 40. godini i prihvatio, nazvao sam ga i rekao sam mu, on kaže, završio sam karijeru, ja mu kažem, Mige, moraš da nam pomogneš, rekao. Prvo krećem od golmana, rekao, kad tražim igrača. Znači, ja sam Migeta pre prvenstva, 3 meseca se dogovorio sa Migetom i Mige je baš pravi momak, pravi čovek i nije mogao da nas ostavi. Ja sam rekao, prvo mi ti obećaj da ćeš, kako se zove, i onda on kaže, a šta kaže Ćeta od igrača, ko će biti, kaže, da ne budemo sad kanta neka za napucavanje, kaže, samo i ja mu obećam, rekao, Mige, imat ćemo tim, veruj mi kad ti ja obećam, rekao, imat ćemo tim da se nećemo sramotiti.
rekao i sin će se moj da vrati, povuće on par i njegovih drugova igrača i tako da je sve to krenulo je jako dobro. Mislim samo da se ovako završi, da ćemo biti svi prezadovoljni. Dakle, vi ste čak i taj njihov neki angažman, kao i ovo neko finansiranje i mlađe generacije i obezbedili donaka i svog džepa. Sve, deca su išla sa petoro kola svaku utakmicu, to mi vozimo o našem trošku. Imamo i dve devojčice, da spomenem, koje igraju sa nama u demo i tako da, jedna Kikinda je odustala od pionirskog pogona, prošle godine je odigla s dve utakmice i mi smo sve ispoštovali, čak od 9 klubova, mi smo treći na tabeli, što mislim i to je neki uspeh sa decom i tako da, pohvalio bi Čerketić Dragana, on je tu najviše povukao oko dece, on je i trener i pomoćnik je Igoru Mućanu koji je trener prvog tima, pomažemo i Čerketić je član i uprave i jako puno pomaže u svim poslovima i oko održavanja tombole i znači to nam je isto karika koja je bio, on je non stop u ovom klubu igrao je, bio kapiten, ali je bio zapostavljen nekako sa strane, iako je on pomagao i finansijski iz firme iz Livnice kad je mogao neki dinare donosio, ali to sve je bilo negde sa strane, uvek su u prvi plan dolazili neki ljudi koji po meni nisu zaslužili da budu ni blizu kluba, a ne u klubu. E to i mene bolelo da na pojedinim, kako da kažem, večerama i tako na kraju prvenstva, pozivani su, ja nemam ništa protiv nikog, ali mora da se jednom zna ko pomaže, ko voli, a ko je došao tu da bi se proveselio i da bi ošao kući, kako se zove. E, desilo se, to sam zamerao prošlom predsjedniku, da on tog Dragana Čerketića nije pozvao na večer. Jedan Minaković Nikola, legenda kluba, kapitan, nije bio pozvan na večer. To je mene jako zabolelo, ja sam pozvan, ja sam tu bio, ali ja ne idem na te večere zbog bolesti, tako da jednostavno meni to ne predstavlja ništa, ali me je bolelo ova druga strana, da igrači koji su ostavili, znači, život svoj u tom klubu, nisu pozvani na tu večeru. I koji bi dali doprinos, sigurno. Tu malo je grešila prethodna uprava. E to, mislim, to jedino i zameram. A da su se borili za klub, jesu, stvarno su se borili. Nema tu šta, taj uspeh nije mogao da dođe preko noći. Kako je to išlo? Ko je pomagao, da li je opština gurala, ja u to ne ulazim. Ja znam da sam i onda finansijski pomagao koliko sam mogao predsjedniku, u vidu, kad sam mogao da dam neki dinar klubu, u vidu goriva, znači nikad nisam uzeo dinar, gde god sam vozio fudbalere, gde god sam za klub išao nešto da se odradi, ja sam vozio svoje kola, on me nazove i ja to odradim, niko to ni ne zna, jednostavno ja i on znamo. Tako da, kažem, jedino me je to malo bolelo, ali nisam htio da mu kažem ni to, zato što možda bi se čovjek našao i uvređen i možda i zaboravio na kraju krajeva. Bilo pa prošlo. Najgore je to što je on, što on čovjek nije više sa nama tu, eto, to nas sve boli. On je pre dve nedelje preminuo, teška bolest ga zadesila. I svima nam je žao da jednostavno, hteli smo da odložimo utakmicu prvog kola, nisu nam dozvolili, mi smo poslali 4-5 ljudi, odneli su cveće, odneli su kako se zove loptu, odneli su dres, sve smo uradili kako treba i sad po selu opet nam neko prebacuje kako, kaže, nisu došli, kaže, na sahranu, mislim, ne mogu da razumem ljude, ja ako vodim klub i nazovem komesara takmičenja,
Pa ne mogu ja da kažem, ej, mi nećemo doći na... Ja znam koje su posledice ako ne dođemo na... A sigurni smo da on to ne bi želeo da se desi. A on to ne bi želeo jer mi njega ne možemo da vratimo. Mi samo možemo njega kako se zove, možemo da ga cijenimo, da ga volimo kao što ga volimo. Nadali smo se svi, ja sam i otišao kod njega u proleće kad smo napravili upravu i onda je još i mogao i pričali smo i ja sam rekao, Mile, ništa se ne skiraj, rekao, klub će da krene opet, bit ćeš ti tu sa nama, bit ćeš počasni član, ali eto, bolest, tako da jako mi ga je žao i ne meni, celom selu, minut ćutanja smo održali u Crnji i minut ćutanja sad u nedelju, tako da mislim da smo se oprostili pristojno i na neki sportski način, jer nije moglo drugačije. U svakom slučaju, kada je došlo do vrlo teške situacije, ipak su tu isplivali i opstali oni ljudi koji svim srcem navijaju i vole taj tim. Yes. Vi ste, mimo sredstava koje ste dobili, još jako mnogo sami svojim angažovanjem uložili i u sređivanje samog objekta, kao i u tim i u plaćanje tih ljudi. Osjeti se drugačija atmosfera na terenu, yes. Osjeti se to druženje, vi ostajete posle utakmica, kako ste rekli, družite se, obezbedite yes. tim mladim ljudima neku večeru, ne zbog same večere, već zbog same te neke atmosfere i druženja. Kako to izgleda sada? Pa to je, da vam pustim na telefonu snimak od nedelje, vi to ne bi verovali. To je... Kako da vam kažem, sve u pozitivnom smislu, nije to pijančenje. Mi smo ostali u klubu do nekih 10 sati uveče i čak je jedan, i njega moram da spomenem, Budu, on nam je stavio u kuhinju pločice džabe, znači bez dinara. Sve što uradi bez dinara u klubu. On je čak na kraju, smo mu mikrofon dali i pevao. Pevali smo svi tu ispred kluba, sedeli, pevali, družili se. Piće koje se popije, sve se naplaćivalo, znači nema ono kao nekad, ej, fudbalski klub je popio 10 gajbi piva. Sada, ako je popijeno, lupam 3 gajbe piva, to je plaćeno. Jednu gajbu piva dobiju igrači, i domaći, i naši da podele i sokove, i kiselu, znači to je na nekih 22 igrača, 24 igrača sa rezervama, gajba piva i par sokova i par kiseli, to je to. To oni dobiju u prostoriju tamo gde sede. E, posle sve ko pije, ko će da pije, to se plaća. Ja sam to tako uveo, zbog tog smo i napravili te uslove da imamo tu kuhinju. Gde možemo sve da uradimo. Za nedelju smo spremili Duda Adamović, član uprave, koji pomaže u finansiranju, je kući skuvao gulaš. Svi se, ovi momci iz Kikinde ne mogu da veruju da je on to tako spremio. Zvali smo, kogod je ostao tu od navijača, sve smo zvali u klub, svi su jeli, znači jelo nas je sigurno 40 ljudi. To smo mi, nas jedno možda 12-13, 600, 500, 600, 700 dinara, koliko da, Dudi, i od to mi njima napravimo. Znači, to ništa ne ide iz sredstava kluba, nego direktno od nas. Plus što dajemo mesečno neko 1000, neko 500, neko... Imam, i njega moram da spomenem, pre 4 meseca je dao 10.000 Mića, Gaćanga zovu. Ja sam pitao, me je došao iz Švajcarske, šta ima Četaka s klubom? Pa rekao, mi će, napravili smo upravu, ko je predsjednik? Pa rekao, ja sam predsjednik, ko je upravo, ja mu kažem, on 100 franaka izvodi i da mi. Rekao, ne meni, Mića, to moraš kod blagajnika da odeš, kod Miće Filipovića, da dobiješ priznanicu. Rekao, ja sam predsjednik kluba, ja nemam pravo potpisa, ako verujete, na depo kartonu. Znači, ja dinar jedan, niti držim, niti skidam sa računa, niti samo kontrolišem. Da kontrolišem, verujte mi. Dosadan sam već, sekretaru Dragiši sam dosadan, 3 puta ga zovem, da se nedeljno proverava račun, da ja to računam. Znači, neću da dozvolim da odu
da odu stvari drugim tokom kako. Jer to kad krenem izbrdo, onda je teško da se zaustavi. Teško. Ja sam obećao, znači, nama je, kad smo taj klub, kad smo se dogovorili da ćemo da pokrenemo klub, na prvom sastanku, ja sam njima već doneo napismeno, znači, moj neki plan koji sam ja spremio, jer ja sam znao da ja moram da budem predsjednik, on neće prihvatiti. Jer mi smo pre tog pravili 5 sastanaka i sve se dogovorimo, ali niko neće, ne sme da bude. I oni samo ti budi, ti to sve znaš, samo budi, mi ćemo raditi. I onda sam iskren da bude malo, ja njih probao. Iz sastanka u sastanak, iz sastanka u sastanak, da vidim da li se oni lade. Jer ja znam da je to jako veliki posao. Ja, i obaveza jako velika. Ja, to je meni sa druga kuća, opet taj fudbalski klub. Što meni niko ne može, pored moje bolesti i moja supruga i moja dva sina, jednostavno, nisi ti za to. Ja njima kažem, pusti me, operišu srce, ovo bolesno srce, rekao, kad izađem na teren, mi je zdravo. Jednostavno, volim fudbal, volim sport, bilo koji sport volim, ali volim taj klub, zato što sam od mali nogu tu, sin mlađi igra fudbal, stariji sin mi je 10 godina u Novom Bečeju igrao košarku, tako da, tu smo neka sportska porodica, kako vam kažem, i ne znam, ja ne pijem, ne pušim, pa mogu negde da dam neki dinar, a daću ga moj klub fudbalski. Dakle, jedinstvo je vaš porok. Jeste, tačno, tako, jedinstvo je moj porok i jednostavno ja ne mogu, koliko god, možda sam ja par puta i rekao, završio sam, ali sam ja sebe lagao. Verujte, ja sam sebe lagao jer to nije, znači ono bilo, završio sam i zbog bolesti i zbog svih okolnosti. Bilo je tu malo i pre 10 godina kad je došao, ne bi pominjao vlast i u opštini pa ovo pa ono, pa sa ćetom se ne može da se mešetari, to svi znaju. I onda ja tu nisam odgovarao nekom i ostio sam, ja sam u klub postavio pre tog 120.000 smo uložili pre 10 godina dinara, a 80 kvadrati pločica smo postavili, znači u iznutra sam sredio klub i prozvali su me lopovom. E, to me je jako zabolo. Verujte mi, pola godine nisam dolazio ni na utakmice, ni i to je moji djecu i moji ženze. Jer ja sam, ne bih, mislim, možda ovo nije ni prilika, ali mislim da sam zaslužio da spomenem, jer ja se ne sramotim ničega. Sa tim Milom iz Glas Impeksa, čovjekom iz Zemuna koji nas je finansirao 5 godina, ja sam sigurno dao 10.000 eura u klub nepovratno i našao sam još na 20-30.000 eura za ovih 10 godina u klubu. Preko mojih prijatelja, preko mojih drugova i dan danas, kako se zove, nalazim. Ne mogu toliko, zato što sam ipak ispao iz nekih tokova. Bolest me odvojila od nekog svakodnevnog života. Jer ja sam provodio po 6-7 sati dnevno u kući. Ovo se sve svodilo u kolima i na poslu, radio sam i privatno i znači poznavao, kretao sam se u širokom krugu ljudi gdje su me ljudi poznavali, dosta ljudi poznavalo, dosta sportista poznavalo, znali su kakav sam i onda par ljudi nije vjerovalo iz Kikinde kad sam ja imao par sponzora, oni kažu mi, on Kikindi, kaže, neće da da, kaže, da je Bočaro. Ali to je sve, znači, bilo zbog mene. Na brkove, što bi rekli. Jeste, ono, zbog mene i onda, tako da je to sad puno teže. Ja sam znao da će to biti puno teže.
Ja sam predložio upravi odmah, znači mi moramo da startujemo sa sobstvenim sredstvima. Mi da budemo primjer. Jer neće nam sad niko verovati. Mi smo dali i prošle godine, pretprošle kad se klub ugasio, mi smo 100.000 skupili i dali predsjedniku da održi klub. Nije uspeo. Nije jadnik uspeo. Nije uspeo, malo je bilo. Tako da, kako se zove, ja sam rekao, moramo opet da krenemo. S pravom su mi rekli, ko će nam četiri verovati? Ja kažem, a nas devet, ja verujemo jedni drugima. Ajde da krenemo mi sami. Nas devet po hiljadu samo, 9.000. I ja ću naći još pet što će dati po hiljadu. I tako da smo mi skupili određene sredstva i za tu pomenutu kuhinju smo uradili, znači lično mi smo uradili. Ovom prilikom moram da spomenem predsjednika opštine Sašu Maksimovića, koji je, nisam otišao kod njega zbog obaveza, ali sam bio sam kod potpredsjednika Branka Svilengačina. Čovjek me je primio u kancelariju, sat vremena smo sedeli, pričali, obećao mi je pomoć. To što može pomoći, ništa veliko, ali to što može pomoći. Za sad, to što obećao, sasvim korektno je, kako se zove, ide. Ranko Janjić nam je preko javnih radova pomogao toliko da ja sam mu neki dan rekao, Janko, Ranko, što bi Bosanci rekli, hvala ti ko brato. Mislim, toliko nas je podržao kad je došao prvi put i kad je video šta radimo i šta smo uradili. Tu je našao 7-8 ljudi u jedan sat u podne u klubu, aktivni, on to nije mogao da poveri. I rekao mi je šta treba da se radi, ja sam ga uveo i onda nam je obećao da jel možete vi da krećete, mi možemo sve samo ako nam neko kupi materijal. I Ranko nam je obezbedio to preko opštine, normalno. Bili smo u kontaktu, Ranko možda potvrdi, dva put nedeljno smo se čuli, dolazio Ranko, bilazio radove, sve. Ja ga izveštavam, u ponedjeljak sam ga izvestio šta je urađeno, kako smo prošli, tako da imamo korektan odnos. Ništa mi puno i veliko ne tražimo ni od opštine. Samo opština je prepoznala taj naš rad i došli su sami da nas podrže i puno im hvala. Mislim da ćemo nastaviti sa nekom saradnjom jer mi hoćemo da radimo. To što sam rekao malo pre, ostalo nam je još jedna trećina ograde da ofarbamo. Ograda koja nije ofarbana 15 godina. Jedna trećina, neka ostane za sljedeću godinu. Mi nećemo da navaljamo na nikog. Hvala im, puno su nam pomogli. Mesna zajednica nam je puno pomogla, 31.000 na mjesečno odvaja i kako se zove, početne radove oko stadiona, znači to je mesna zajednica materijalu finansirala, mi smo, znači, sve džaba uradili. Dakle, ljudi su prepoznali tu dobru ideju, a kakve su reakcije meštana Bočara? Sad, u nedelju mi je došao čovjek iz Kikinde koji ima svoj kombi i prevoznik je i sedio je s nama večerao i dao mi je broj telefona, Steva Stanković, kaže, eto, imaš moj broj. Kaže, kad god treba prevoz, kaže, nazovi me, znači samo koliko potrošim nafte, ništa, kaže, više. Znači, ni litra nafte više, 8 igrača, kaže, mogu da nosim. Tako da, još je par tu ljudi došlo, malo sam se iznenadio, ali mi je jako drago. Jer ja sam rekao da će atmosfera i rezultati u klubu sve da, kako se zove, sve ljude da privuku i one neverne tome kojih još ima, ali neće sebi da priznaju da je to sad zdrava atmosfera. Jednostavno, to je zdrava kuća sad, kako da vam kažem drugačije. Dišemo za jednim plućima, svi dišemo jednako i ne znam, mislim da nema sad, da čak ni Novi Bečej nije organizovan kao Bočar. Igrači sa strane, znači kako dođu, Mićo, od naših sredstava, ne od para koje dobijemo. 1.000 dinara se plaća gorivo igračima, znači da on ima i
da pokrije amortizaciju, ne da on dolazi samo za gorivo u Bočar. Znači, nama dođe 4-5 igrača na trening, taj što vozi, on dobije 1000 dinara. Mige kad dolazi iz Bečeja, dobije 1000 dinara. Tako da, kako se zove, to, ali to znači Micu blagajnik od naših para, to mi sve finansiramo. I to sad ljudi vide, ja sam predsjednik, a vide šta ne dešava se, ej, predsjednik daje pare, predsjednik ono, jednostavno, ja sedim na tribine, tako da, to je meni normalno. Ja u nedelju nisam ušao u slučionicu, nisam na poluvreme ušao u slučionicu. Tu je trener, tu je pomoćni trener, ja sam njima rekao, naše je da vam stvorimo uslove, da imate za trening, za normalno takmičenje, da deca imaju sok posle utakmice, da ovi stariji igrači imaju prvi tim, da imaju i posle treninga, da imaju kiselu, da imaju sok, da malo, uvek sedamo jedno pola sata posle treninga, porazgovaramo, malo šalimo se, malo pustimo muziku. Moram i to da pohvalim, Bjelić Ivana, Điđa ga zove, on je autoelektričar, on nam je kupio pojačalo 14.000 novo, koje nam služi za tombolu. Koja je opet izvora nekih sredstava. To je sve, to je priča bila u mojoj kući. Ja sam ga pitao, rekao, Điđa, daj, treba nam, rekao, polovno nam nađi, pošto si ti, rekao, u tim vodama, ti se razumeš, rekao, ja se ne razumem to. Nađi nam neko pojačalo i dva zvučnika i on gleda u mene, tu ja i on i Bude, taj naša legenda Bude. I on kaže meni, kaže, imam ja dva zvučnika velika, kaže, to ću ti ja dati da bude u klubu, ali kaže, dok si ti predsjednik, kaže. Ja kažem, pa što, pa i kad one, ne, kaže, samo dok si ti predsjednik, kaže. Mogu da dam tako. Rekao, dobro. Hoćeš dati ovo? E sad, jel možeš ti nama da nađeš polovno pojačalo? Kaže, mogu. Prošlo je 5 dana, zove on mene, gdje si? Ja kažem, kući. Rekao, ajde dođi na kolo i dođe on i sedimo, ja imam sat vremena, tako, zezamo, spričamo. I on meni kaže, znaš šta razmišljam? Da mi kupimo novo pojačalo. Ja kažem, Điđan, imamo mi para na računu, ali mi te pare nismo dobili, to nismo namjenska, pa ne smemo mi da kupujemo, mi nismo pare dobili za takmičenje. Jer mi sad ako kupujemo, jednostavno odakle ti, tako, mi možemo da skupimo od nas, ali treba se da prođe malo, a nama treba, rekao, što pre da to rešimo zbog tombole. Kaže on, to ću ja da kupim, kaže. Ja gledam u njega. Daje redovno mjesečno 1000 dinara. Dečko koji nije šutno loptu, ali voli, on se vrati tu s nama, smeje se, priča, on voli kad vidi da je to sve, kako se zove. Mićo, kaže on, voli, Mićo ne da dinar nikom, kaže. Pa rekao, zato sam ga birao za blagajnika. Rekao, blagajnik mora da bude cicija. Čuva pare. Jeste, čuva pare. Recite mi sad, ovako, za neki kraj, kakva su vaše očekivanja? Evo sad ste dobili priliv nove energije i novih ideja, kakva su očekivanja od ove sezone? Mi smo napravili ekipu za ovaj rad takmičenja. Mislim, ako bude sve odlučivalo sve na terenu, da bi mi trebali da uđemo u veći rang. Znači, u tu području. Dakle, pozitivni ste. Pozitivni smo svi i ima optimista sam ja prvi, pa svi drugi, a u nedelju će to verovatno odlučiti, idemo u Bašajd. Treće kolo, idemo u Bašajd. Bašajd jedini koji može da nam parira. Mi ako u Bašajd donosimo bodove, mi onda, Bašajd nam dolazi na proleće, tako da mislim da, jer skupili smo, mi imamo 7-8 igrača koji su igrali Vojvođansku ligu. Moj sin igrao i Srpsku ligu. Šibul Dragan, on ima godina, ali je isto igrao Srpsku ligu. Joce Kovrlija igrao i drugu ligu u Staroj Jugoslaviji. On ima 40 godina. Njega sam doveo zbog neke atmosfere i da pokažem ovoj deci kako čovjek od 40 godina može da se bori, da izgara, da im da primjer. I
zbog nekog iskustva i oca nam treba za par utakmica koje će biti prelomne, tako da, da on jednostavno pristao, pitao me samo jel ja mogu tebi da pomognem, rekao ja mislim da možeš, kaže, ako ti misliš da, da mogu, kaže, kaže, ja sam tvoj, e tako. Mislim, u dve reči sam se dogovorio sa, sa njim i par igrača koji, koji, znači, koji imaju po utakmici, koji su plaćeni sa strane, plaća Duda Adamović, Milan Lončina, ja i, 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 i kako se zove, ja neće se ne ljuti čovjek, a, pošto ne mogu, ne mogu da, da, da svega setim. Htio bih još da ne, da, da ne zaboravim da spomenem Medić Nebojšu koji je, imali smo problem oko dovođenja Vasčina ovog iz Miloševa, fudbalera, on je igrao u Ruskom selu, ne znam šta je se to desilo, oni su neki 150 evra tražili za te papire, mi to nismo mogli da damo i ja sam njemu rekao, rekao, dođi, dođi Brko, rekao, ja ga zovu Brko, dođi Brko, rekao, na trening, da te vidimo, da te vide ljudi, rekao, pa možda i nađem nekog da, da, da plati ti 150 evra. Na prvi trening je došao, naš sam Medić Nebojša, Šmudlu, svi ga zovu, Šmudlu je pitao, ima neki problema, ja kažem, ima problem, ne možemo Brko da, da dovedemo, kaže, što? Ka, rekao, traže iz Ruskog sela 150 evra. Kaže, zove Rusku selo, kaže, ja, ja ću da, da dam. Tako da, kažem, ima, ima tu par ljudi koji, znači, i pored one članarine daju. Milan Lončina i sad obećao je kad prvu utakmicu odigramo kući, 5000 će dati. U nedelju je Miću zvao, platio ulaznicu i 5000 je izbroja para. Naplatili smo 50 ulaznica, što je jako dobro, bilo je još sigurno dece i, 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 i žena i devojaka, pa sigurno 40, možda, možda je bilo 100 ljudi na, na utakmici u nedelju. Što je, mislim, za prvu utakmicu posle pauze jako dobro. Dakle, reakcija sami Bočaraca je dobra. Dobra, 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 dobra je. Još tu nije igra ka, kakva bi trebala, pošto su, i, znate kako, malo je utakmica odigrana, 4 utakmice prijateljske, ne, i onda ljudi rade, nisu svi uvijek bili tu. Tako jasne, da, jasne. Dva igrača, sin moj i još jedan su došli sad s mora. E, tek sad protiv Bašira smo kompletni. Tako da, mi se i nadam da ćemo doneti bodove i tako da, mislim da ćemo završiti na prvo mjesto, ako se i ne desi, nije smak sveta. Nama je cilj bio da oživimo ovaj klub i da igramo zadnju ligu. Treba da, da, da klub postoji, da se takmiči, da se održavaju te prostorije. Znači, stvorili smo uslove, što kaže Ranko Janjić, prvo treba stvoriti uslove igraču da ima, da se okupa, da, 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 se, da, da, da obuče čisto, da, da sve ima, da se plati sudije, da, da se plati domare. E, posle tog, ako ima prostora da se pravi ekipa i da se uđe, a ne da se pravi ekipa, a ovo drugo da se ne radi ništa, to i po meni Ranko je tu sasvim pravo. Znači, on je to prepoznao, video je da, da mi, mi ni, znači nismo ni pričali o ekipi. To sam ja radio, ja sam znao ko će prilike dođe ovi 4-5 mjeseci, niti sam govorio upravi, ništa. Samo radite, klub će, rekao, igrač sam našao, rekao, ja sam njemu govorio. I jednostavno, niko to nije ni spominjao, vidjeli su, svi su, svi su vidjeli da, da, da će to da bude. E, kad je došlo da treba da se krenu trenizi, ja sam napravio sastanak i rekao sam, evo, ovi igrači su tu, nekih 90% sam već imao igrača, posle tog smo još dva igrača doveli, posle početka priprema, i to je bilo to. Tako da smo od, od, od velike, velikog minusa došli smo na, na, na pozitivnu nulu i to jako čvrsto, verujte. Verujte, ja se ne bojim ni, ni sad ni za sudije, da, da li ću imati da platim, ni da li ću imati da, da pokrijem troškove doktora,
ovo, ono, mislim, jednostavno, nemam teret, ne nosim iz dana u dan, što je jako teško voditi klub kad imaš teret preko cele nedelje, pa onda dođe nedelja, pa onda trči, pa kupi, pa dava iz svog džepa, pa dam ja i sad, i pozajmim i sve, i dam nepovratno, ali ja znam da će biti to sve regulisano i tako da... Šta da kažem, zahvalio bi se i vama što ste došli da nas i vi podržite i čak ste nam obećali da ćete doći neku utakmicu malo da snimite i svaki. Što bi bilo jako lepo za to naše selo. Jer to nam je jedino ostalo, imamo i rukometni klub koji, mislim, i oni će sad da počnu, vidim da su počeli da treniraju. Vidim i KUD sad je malo krenuo. Samo da šakovski klub živi kako živi, sve to teško, ali kad ima nekih dešavanja u selu drugačije. Onako je bilo godinu dana bilo sve mrtvo. Jednostavno prođeš kroz centar, ne vidiš nikog. To je... Kako god se ova sezona završila, vi ste uz pomoć nekih sredstava sa svojih 10 prsti i dobrom voljom podigli ovaj klub na noge, bukvalno iz mrtvih. Jeste. I nijedan uspeh nije dobar ako se gradi na staklenim nogama. Bitno je da je sada ta priča čvrsta i da vi imate osnovu za dobar dalji rad. Ja vam u svakom slučaju čestitam na ovom ogromnom uspehu. Šta god da se desi, vi ste već uradili ogromnu stvar već ove godine. Čestitam vama kao nekom predstavniku grupe ljudi koja je dala srce i dušu za ovaj klub i učinila da se on ne zaboravi. Hvala, jako vam hvala, puno vam hvala i mislim da će se vaše reči obistiniti, da ćemo ostati još jači, postati još jači i da ćemo držati to neko drugarstvo, jer bez drugarstva nema ništa, verujte. Bez drugarstva ne, jer ovo surovo vreme dovelo do ovog. Ljudi su nezadovoljni, svi mi teško živimo. Ali daj da nađemo neki ventil, da negdje da se družimo, da napravimo nešto lepo, da nam sa malo para bude lepo. Da nam sa malo para bude lepo. Nisu svi ljudi, neko uživa da ode da sedi u kafić 5 sati. Ja uživam da odem u kafić sa drugom, da sedem, popijem kafu i kiselu pola sata i da odem. A ja u klubu mogu da sedim ceo dan. Mislim, to je, da li, možda to je neka bolest moja i verovatno jest. To je, jednostavno, mnogi igrači su ostavili i više igračkog, kako da kažem, više igračkih godina, duže su igrali od mene, ali jednostavno su, ono, jednostavno, ne postoji klub. Da li dođe na utakmicu ili ne dođe, šta se to desilo u meni? Rodio sam se u tom selu, u Bočaru, znači nisam ni išao iz Bočara nigde, u kući sam se rodio. Ja jednostavno volim, mogao sam ja kao igrač da odem, sa 16 godina sam u prvom timu igrao, mogao sam da odem. Jednostavno, mene je zanimalo, samo moj Bočar i tako da... To je neka priča moja, bilo je turbulencija svakakvi u poslovnom mom životu i svako ko radi i naiđe, točak je koji se okreće, čas si gore, čas si dole, ali kad si dole moraš da budeš čovjek, moraš da, znači, da istraješ, da opet se popneš malo gore. Tako i naš klub. Toček se okrenuo, dole smo došli, sad polako idemo. Od sada samo uzlaznu putanju. Jes, tako je. Ja vam čestitam još jedan i vama i vašem klubu želim još puno uspjeha. Puno hvala. Dragi gledalci, poznata je izreka da čovjek treba da bude pametan samo dva puta u životu. To je kada bira životnog saputnika i svoje zanimanje. Onaj ko ta dva puta pogreši mora biti pametan čitavog života. Naravučenije toga jeste i da kada nešto radite iz ljubavi, to ne može biti loše, ne može biti pogrešno i ne može proći bez uspeha.
Zato i moramo da cenimo ljude koji su svoje srce i dušu dali za ovakve stvari. Ja bih poručila svim Bočarcima, kao i ljudima koji žive u okolini, da dođu i podrže svoj klub i podrže svoje selo i svoje prijatelje koji se trude da ovaj klub i dalje opstane. Do sledećeg petka, doviđenja.